Nadam se da ćemo i u Turskoj nastaviti ovako da radimo, da ćemo izbrusiti, što se kaže, formu protiv kvalitetnih protivnika. Imaćemo tamo 6 utakmica i da ćemo se vratiti kod nas u Novi Sad spremni i orni da ovu polusezonu odigramo onako kako svi očekuju nas. Vojvodina će na turskim pripremama odigrati 6 utakmica, a za sada je poznato da će odmeriti snage sa Ukrajinom, Rumunijom, Češkom, Gruzijom i Kazahstanom. Lalatović je pred put istakao da je do sada zadovoljan radom, formom i zalaganjem igrača kako bi ostvarili svoj cilj i ušli u Ligu Evrope. Ja mogu da kažem u ime mojih igrača, u svoje ime, da ćemo bukvalno na svakom treningu, na svakoj utakmici davati ne 100 nego 200% svojih mogućnosti da dođemo do tog cilja i da obradujemo naše navijače. Lalatović je naglasio da Vošu čeka veoma teška polusezona. Prva utakmica biće odigrana na domaćem terenu protiv Spartaka 20. februara, a nedelju dana kasnije Vojvodinu očekuju tri teška gostovanja: Metalac, Javor i Rad.